reakciju pije. Slušajte, ali ne. Kako si si iz Kenja to bio? Da. Koliko od 1 do Janko, brate? Od 1 do Janko, Jankeza. Slušajte, moja prva tuča koja se desila je bila sa komšijom. To niko ne zna. Sad ću vam reći kako. Mislim, to nije bila moja prva tuča, to mi lik prebio bio, znaš? Slušajte ovako, ljudi. Bila je moja ulica neasfaltirana. Nije imala ono kao cementa, nije imala asfalta, razumete? I ja sam uzeo bio kamen i bacam onako na ulici bez veze. I u međuvremenu najde auto Peugeot 408, taj što je komšija vozio, ja bacim kamen, polomim u šoferku, znaš? I taj lik izađe ispred, opali mi šamar, kao, ne. Kunem ti se. Imao sam bio, ja mislim, 10 godina, tako nešto. A 10, 11. On je bio stari? On je imao 30 godina. Dobro. 40. A kako on ovako iz globa? Ne, slušaj. Ili, brate, dolazi meni lik debilčina, pali mi šamar ovako, udara me u glavu, ja krećem da plačem i uleće tu moj, kako zove, čiča, s pajserom kao. Da, ulazi, dolazi pajserom, lojem u glavu pajserom. Mislim, ja to nisam tad konto, znaš. Meni kad su pričali ovo pre godinu dana da se desilo, ja nisam mogao da verujem. Ja sam znao da se to desilo tad, ali nisam znao da je to tad. Lamao. To je neka moja prva tuča koju su me prebili, kao. A što se tiče ostale tuče, ne znam. Imao sam dosta tuča, ljudi. Pričao sam ja tuče, brate. Ti nisi pričao tuče. Ja nisam pričao tuče, ali mislim da batine... Ja batine nisam dobio. Nisam dobio batine, iskreno. Batine nisam dobio, iskreno, ni ja. Dobio sam možda jednom. I to je bilo možda prve godine. A tuče, brate, imao sam milion, brate. Ceo život trenirao neke borilačke veštine. I rvanje, i kickboks, i karate kao klinac. Ono, baš kad sam bio mali. Tako da, ne, ozbiljno. Neko ne... A, šta su mi napisali? Da imam sise velike. Neko napisao, Keljo, šta ti znači, sad je to važno na ruci. I ja pogledam tu to važno cijela crna. Cijela crna. Bilo jasno. O, gle, ovo. Biće bolje, ali samo nama. Jesi vidio to? Nisam, da vidim. Vidi, pogledaj na live-u. Vidiš ovdje? Aj, jabote. Ja sad se okrećem, vidim ovo sve crno, rekao, nema ništa, se to vjerojatno sigurno. Koliko si to odradio vremenski? Vremenski mi je trebalo 100 godina, bukvalno sam dorađivao samo. Keljo, šta si u horoskopu, brate, bukvalno pišu 2,5 sata. Jesi Škorpija? Vodolija lav, brate. Ja sam Škorpija. Džopi, znaš ko je Džopi? Ne. Taj što je pozdravio. Drip na kanteru, što je prvi na ranku, što smo ga banuli jer ima cheat. Misliš da ima cheat? Pa on ima cheat, banovanje. Slušajte ljudi, hoćete da kažem. Pozdrav za Džopija, brate, slušaj, cheatera sa kantera. Slušajte šta se meni desi. Sa publika, brate. Slušajte šta se meni desi. Inače, Kelja ne zna. Kelja je meni danas pitao da ja imam cheat u CS1.6. Da, brate, ja i dalje mislim da on ima. Slušajte ljudi šta se dešava. Ja sam CS1.6. Igro kao klinjus. Znači igro sam ga kad sam imao 8 godina, igro sam ga do 13 godine, iako nisam imao kompjuter kod svoje kuće, sam kod brata da igram CS1.6. I slušajte, nebitno šta se desi, ja sam presud igram 1.6 zbog YouTube-a, nemam pojma, zbog toga nešto. I pre par mjeseci krenem da igram CS1.6 na Monster Energy Sjenica. Tako zove servis. Sjenica, da. Znam, i još traje taj server. Slušaj, 4-5 godina. Slušaj šta se desi. Ja uđem na taj server, bio sam prvi u top 15 za jedan dan, a fazom trebalo je 2500 kilova. Ja sam imao 1000 prema 100 score. I bio sam prvi u top 15 i slušaj šta se desi. Meni prvo traže scan. Ja im pošaljem scan. Traže mi demo i banuje me sa servera. Ja im pošaljem demo, unbanuje me sa servera, ja uđem opet da igram. Znači imam unban, imam demo. I plus scan. I ima sve što treba da ostane da ja igram na serveru kao normalno. Dobro. I uđem ti na serveru, napravim 13 ubisa. Slušaj, Pavle, brate, naš kedami na serveru. Pavle, slušaj, imam i grupu šta se desilo. Slušajte sad ovo. Pozdrav, brate, za Pavleta. I slušaj šta se desi. Brate, ja igram na tom serveru, uđem na B, das dva si igra, uđem na B, ubijem 10 ljudi i ostane još 5 čoveka, kao znaš. I ovaj lik, debil, me pošalje kao u spec, razumeš? Da ja pošaljem kao demo od tog gejma, kao, znaš. Da pošaljem skeni demo od tom gejma. I
ja mu, ajde brate za pola sata. I ja mu tu napišem kao jeben ti mater što si me kao banovao i oni mene tu banuju za stalno. I slušaj šta se desi. Ja uđem nakon par mjeseci, banuje me kao ne smijem da se psuje majka kao, znaš. Ja uđem poslije par mjeseci, isto napravim tako, i napravim za 20 minuta, za 25 runi sam napravio bio 100 prema 9 skor. I oni mene tu opet banuju. A nemam ništa, mogu da dokažem ja poslije ljudi, u streamu. Evo, i dalje nemam da je on legalan, brate. Evo, vidjet ćete poslije u streamu, kad upalim live stream na trovu, da vidite kako se igra 1-6. Da vam pokažem kako se igra. Mislim, upalio sam ja bio live 1-6 na trovu, bio pre. E, poslije ćemo ući na jailbreak, brate, ako radi ovo, imam tamo, da ukucamo PVS u fullu, brate, da karamo ne klince malo, brate. Može. To je zanimljivo, brate. Ali da, slušajte ovo, inače, kako se zove, ne znam šta se krenuo da pričam. Ma evo, Kanter, ali nema veze. Neće zaključavati Kineze, pa vidjet ćemo, ima neke nove. E, znaš ti, brate, da si meni Kinez u Kenu u spavajućoj sobi, brate? Kinez? Kinez, brate. Kako? To je bilo pre jedno 4-5 godina, brate. To sam pričao u srednjoj školi, niko mi nije verovao, čekali svi moju kevu, brate, na roditeljske dođe da mi ispriča priča. A ovo ti kažem, ja sedim igram kanter, života mi mog, brate. Dolazi Kinez, brate, imali ono i kao butik kineski, znaš? Da. U zgradi dole. I 50 godina, to je bilo davno, bre, 5-6 godina, sigurno. I dođe on, brate, i sad stoji u čošku, ja igram igrice kao bio mali, brate, znaš kako se zvao Kinez? Hoće ti kažem ime? Ajde. Nikola, brate. Kinez? Nemoguće. Nikola se zvao stari i mlađi Milan. Dva Kineza, Milan i Nikola. Brate, ja imam kante da odpio. A majke mi, kunjem ti se, brate. Igram kanter i on se, brate, nešto zvrteo ovako da se stego i priča nešto o kineskom, ja ga ne razumim ništa. Ja bolim, kurac, kuliram, igram. I on, brate, skine gaće i na sred, ko ja sad tebi ovdje susere, brate, i pobeže, brate. Ja se okrenem. A gdje si ti bio, kod tebe kući ili? Da, a kao sad ti sediš ovdje i ja se userem sad ovdje, dok ti, brate, gledaš live ovdje, razumeš? Je, me sprdaš. I pobegnem, brate, i ti kreš da mi juriš. Ali on, jesi ga jurio ili kao? Jurio, rekao, stani, bre, nećeš, bre, si ti normalan, brate, ali on zbrisao i sepinci, ja ukurac se, brate. Evo, to ako se nekome desilo u životu, da mu si Kinez istro u ovoj brespođu. Ja, znaš šta sam ja radio, brate, u osnovnoj školi? Slušaj, ja ti kako se zove kažem, nisam to u prvom razredu znao, nego u drugom, u trećem razredu. Kao, ja ću da se ukinjam u gaće ako me ne pustu u WC. Ja sam imao, slušaj, molim te, kunem ti se. Ja sam kao imao problem kao s bešikom, to je tad bilo kao to vreme. Jer kad sam ja išao kao ja sam bio drugi razred, ovaj peti razred mi pričao kao šta da radim, znaš. Da. Ja sam imao kao brat u petom razredu. Ovo su ti fore, brate, da prođeš za jedan život u kao, brate, da. I on meni kaže kao usjeri su gaći slobodno, kao proći ćeš. I brate, dođe treći razred, učiteljica me svaki put kao ajde u WC, kao znaš, nije problem, sve. I u treći razred... Ne izlazimo više, brate, u klubove. Jedino ako nas pozovu i ako nam daju lovu iza njima. Da, brate. To je jedina stvar. Ja smo potrošili sve pare, brate, ja sam se potrošio nova kola, Janko, brate, na svoj život. Jebi ga. I slušaj šta mi se desi, nisam ti završio. Kaže ti petak, brate, veruj mi, u seri su gaće, to ti prolazi jedan kroz jedan. Slušaj, i ja kako se zove, kao okej. Okay. Znači, ali ja u osnovnoj školi, od prvog do petog razreda, nisam ja kao pitao jel mogu WC, znaš. Nego samo ustanem i izađem, imao sam tu privilegiju. I učiteljica mi kao zabrani, kao u korone, znaš, kao mjesec nju korona dovedi, kao Stefan Janković. Više ne može izlazi samo u WC-u, znaš. Ja se usrem u gaće namjerno jedan dan. Namjerno se ukinjam u gaće, kao ukinjam se u gaće. I zovu moje roditelji, kao znaš, kao da jave, kao kako vam se to mogu, kako ga niste pustili u WC-u. I od tad, do osmog razreda sam ja imao kao onu propusnicu da idem u WC kad dođu. Ja izađem u WC, ne vratim se 3 časa. To je neka bila moja fora. To je pametno, brate. Lamao. A ovo, koja si ima, brate.